ljudi, idemo danas na snimanje Balkan Top Star finala. Ja sam ukolo presveća, vidite da nosim gomilu stvari sa sobom jer ja čekam da se presvučem. Idemo sada u Opel i trčimo, pošto najverovatnije već sigurno mnogo kasnimo. Danas je po mene došao Opel i mi idemo crvenim Grandland X-om na final. This shouldn't be us. What came between us? When did we become like them? We weren't supposed to break up, but it's too late to make up. Don't know what my heart. Ljudi, stigli smo, idem gore odmah da se oblačim, spremam i počinje event. A nerviram se ceo dan, nemam internet da stavim story, normalno, znači... Ja ne znaš kako kukujete svi za te internet, ili ja vam pristo kukujem, znaš kada sam ja kupio internet i imam ga, ono, ne mogu da ga potrošim. Pa daj pusti ako pa, imaš. Pa puni mi se sad tamo telefon, aha. Ali imaš čovječe na sajtu MTS, mts.rs, imaš stotka.net za ljude od 18 do 26 godina. Čekaj, stani, mts.rs, da. Sad ćeš dobro. Odmah, čim uđeš, odmah će da ti izađe. Znači za ljude od 18 do 26 godina imaš znači 100 giga neta, to ne možeš se potrošiti nikad. Jo, na šta ti potrošiš 100 giga, ali potrošiš nekad? Pa ne, znaš kako, ja pa Instagram, YouTube izbacujem, TikTok, Twitter, sve živo moguće i ja nikad nisam čak ni provjerio kao da im zato što sam uvijek imao. Da, evo ga, kaže dodatnih 100 gigabajta koje korisnik dobija uz novi ugovor na 24 od 36 mjeseci. Omorika i Soko tarifu kupljenu preko portala, bez obzira na to da li uz tarifu kupuje se mobilni telefon ili ne, ali to? I, znaš šta ti je super, okay, ne možeš sad da se smaraš tamo da kupuješ, nego se možeš tu online. Ja ću to odmah da uzmem zato što treba bre youtuberi ceo dan da nam dolaze, da snimamo i sve, da pustimo finale live, nemamo se... Evo ga, uzao sam ga, hvala Bogu imam sad internet, znači mogu da stavim šta hoću. Jedno su Una i Sergej, šta će da nosiš? Au, ja sam u ovoj trenici, idem da se presvučem, ti? Ja ću ove pantalone, a gore ću možda nešto... Ajde, drugo, idem da se preslačim, vidimo se, ajde, čao. Ajde. Dobrodošli svi u finale Balkan Top Star emisije. Mislim da smo definitivno svi čekali da dođe ovaj dan i ovo veliko finale i da organizujemo nešto, iako je jednostavno ovakva situacija, da ćete ove godine to gledati online, ali sljedeće godine ćemo se sigurno družiti i uživati. Skupili smo se ovdje u galeriji Neon, tako da ćemo danas slušati i vidjeti sve finaliste u četiri kategorije. Prva kategorija fotografija, druga kategorija make-up, pevači i entertainment. Tako da čućemo njihove nastupe, vidjet ćemo šta su crtali za nas, slika po telima modela, tako da ja jedva čekam da vidim, ne znam za vas, ja sam se super proveo i na master klasovima i tako dalje. Mi smo se prethodnih ovih epizoda družili sa svim učesnicima na master klasovima i moram samo da prvo kažem pre početka da se zahvalim svima, ali bukvalno svima koji se prijavljivali sa hashtagom Balkan Top Star, cijeloj ovdje ekipi koja radi ovo iza ovoga svega, producentima, bukvalno svima, zato što bez vas ovo ništa ne bi i uspjelo. Ja mislim da sada dok čekamo naše finaliste, da je bilo najbolje da se prisjetimo kako je to sve izgledalo od početka, od prvog sastanka i prvog puta kad smo uopšte razmišljali o tome da radimo ovo, pa sve do danas. Ja nisam ni znao da imamo te snimke, ali ajde da vidimo. Ti? Ja ovdje me ne pozivam, sad moraš biti ljusko. Ovdje možeš prihvati ovo, ti moraš da se smiriš. Pa bela je! Molim te, majka, ubit ćete sami sebe! Kako ću bube dobaci ovde? Zigri. Majka, mama! Ajde ti radu, ja ću njega! Daj, ja ću njega! A šta je smesno, što čestitam, devojci! Mil, mama, ima igračke dve! Jebi mi se! Što se ugura, mama, ne može vam? Ne, popolako, molim vas, evo, jebi mi se! Ko ti je bolji? Nije, može samo! Vidi samo koliko je jako, vidi moju facu, ljudi, od nema ga nos, vidi! Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you, every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Majke mi, sad nemam pojma. Influencer svet i to. Od muke, le.
Tri dečje knjige. Tri dečje knjige. Bela griva, je to Bela griva, je to Crven kapa, i, a to je bajka, to nije knjiga. Pa šta, pa ljudi, bre, ne znam da li su... Šta znači tri dečje knjige? Bravo. Ne mogu, bre, vrante, pa svrbi me. Te, ja sam prvi... Ovo ne bi mogo bez Nes kafe, a? Ne bi, nema šanse. Prvi treba da je najlakši, ali nije, boga. Mnogo toga. Vele! Ljudi! Stop. Ne, ljudi! Ne. Oni mene čekaju da ja kažem, a ono, ono što nam je palilo. Dobro, da, dobro, da. Ajde, da, da, dobro. A ono definitivno... Ne mogu gledat to! Spadi, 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 spadi! Ćao! Aja, ovako se jede. Poli sa sirom. Moja baba Zorka. Duše ne! I eto, dobro se pripremamo za to nakon ove naše pauze. Ja sad Kenja, ne znam šta sam htio da kažem, možete, izvinite. Dobro, samo red, moguće da staneš, ja ću nastaviti. Ali su bledi njeni obrazi i nisi neko njoj sad odlazi. Ljudi, svi story, sve na društvenim mrežama što ste videli je otišlo zahvaljujući MTS internetu koji smo Andrej i ja malo pre našli. Maga, nećemo da vam kažemo da smo ga našli, ali našli smo ga. Ja nisam tražila internet, ali sam ga koristila da postavim story. Videli smo. Kad smo već kod zahvaljivanja, moram samo da kažem jedno veliko hvala svim našim sponzorima koji su tokom sezone bili tu i svim našim sponzorima koji su večeras ovde. Bez vas ovo ovako ništa ne bi izgledalo. Tako je, i ajde da čujemo šta učesnici kažu uopšte o takmičenju, kako su se oni proveli, da li im se dopala ova prva sezona. Ajde da vidimo to. Ljudi, ovde sam sa Ružom Rupić. Ćao, Ružo. Zdravo. Kako si? Evo, nije loše. Postavit ću ti par blitz pitanja, vezanih za emisiju, nešto malo vezano ovako možda i privatno, pa da vidimo šta ćete mi ti odgovoriti. Ajde ovako, prvo, najdraža uspomena iz emisije. Pa najdraža uspomena, pa kad smo pevali. To mi je najlože. Mislim da je tad baš bila dobra atmosfera, mada si bio malo umoran tad, a sam se baš radovala i mislim da mi je to kad smo pevali u emisiji. Kad ja nisam bio umoran. Reci mi, ajde brzo, znači bukvalno da mi odgovoriš sa dve reči. Tvoj hobi. YouTube. Pa to ti... To mi je posao. Hobi, šminkanje. Gde najviše možeš da piješ kafu? Kod kući. Šta bi ti, na primjer, u sezoni 2? Šta bih u sezoni 2? Šta bih uradila? Šta bih uradila? Uvela bih malo više, na primjer, onih tema o kojima se ne priča i onih ljudi koji ne dolaze do izražaja. Mesto gde najviše možeš da piješ kafu? Lokal iznad stana. Jel piješ Neskafu? Piješ Neskafu. Ti si po meni, ajde, ja moram da ti sad dodelim jednu Neskafu i zato što te valjda znam privatno i sad će možda da si svi začude, ali ja bih tebi dao strong kafu, zato što si ti stvarno neko ko je dokazao u više slučajeva da si jaka i da ideš kroz ovaj posao onako baš odlučno i pravo, tako da za tebe jedna strong kafa. Sad će se rasplakati. Hoću da mi kažeš tvoju najdržu uspomenu iz emisije. Bloopersi. Bloopersi, bukvalno da, to je sve ono što se dešava iza kamere. Najdraže mesto ili moment gde voliš da piješ kafu? U svom dvorištu. Da, to je mir. Moram da ti dodelim jednu kafu koja se povezuje sa tobom. Mislim, koju ćemo drugu nego, kako bih vam rekao, crvenu. Hvala lepo. Ja treba da te povežem sa jednom kafom i ne znam zašto, da li zbog tvojeg Instagrama. Ove dve su mi tako nešto čiste, ajmo da kažemo sweet and clean. Može. I mislim da će da se čak da uklopi i uz feed. Hvala ti. Prvi naši gosti finalisti za danas su iz kategorije make-up i body arta. Oni već uveliko danas i crtaju i šminkaju i svašta nešto rade, tako da hajde da pogledamo kako im ide. Da, za ovaj deo imamo i veliko iznenađenje za vas, pošto ste dosta tražili u komentarima, mi smo vam ispunili želju, tako da co-hostovi u ovom delu će biti Uki Kuj i Sergej Pajić. Oni takođe imaju šminke na sebi, a i takođe su sa šminkerima, tako da hajde da vidimo da li im se dopada tamo. I evo nas na finalu, masterclass smo imali, danas su sa nama šest takmičara,
6, a i ja imam specijalne goste. I evo nam prvo da ih predstavim, zato što nisu bili kod mene na masterklasu i oni će danas da sa mnom daju komentare, da pogledaju sve video, sve video snimke, mislim strašno, sve radove. Molim vas, dođite kod mene. Ja imam ovde jednu mačkicu i jednog ranjenika. E sad, vrlo dobro znate da je ovo Sergej, ali ko je ova mačkica sa nama? Daj mi komentar, već ovdje vidiš skal, lobanju, sve. Šta misliš o ome? Sviđa mi se što je crno-belo. Ona je rekla sviđa mi se, mislim, to je to. Reci mi, znači, reci mi, molim te, ova, malo više. Ova lobanja gore mi je brutalna. Dobro, znači, specijalni efekti, ali da. Mene sad interesuje, pošto si ti već danas imala i taj rad na sebi, crtanje i kroz haos si prošla sa mnom. Šta kažeš za preciznost, tehniku, ajde, prođe. Da, jeste, precizno je. Mnogo mi se sočeva, sviđaju zubići. Ovaj, svaka čast. Da, ja isto mislim da su svaka zubići. Čast, mnogo tanke linije. To mi je... Sergej? Sviđa mi se. Ajmo dalje. Izbacit ću ih iz kadra i to je to. Idemo dalje. Gago, reci mi, šta ti je bila inspiracija? Danas su tu sa mnom moji drugari iz ekipe Mirror Crew-a. Inspiracija mi je jedna od njihove četiri dame, Lady Luna. Pazi, imamo jako sličan rad. Ne može to preko veze. Iskopirala si me. Joj, znala sam da ćeš to da mi kažeš. Idemo dalje. Ovdje idemo totalno neki drugi stil. Ona gori. Zašto sad ona gori? Ovo je medijski pakao. Stvarno, da? Da, predobro, brutalno. Ovo je level iznad, da. Pazi, oni se baš svi... sočivo od tebe. Da, i ljubomorna sam. Sad ćemo da skinemo. Reci mi, dakle ti ideja čoveče za te medijski pakao? Pa pišem diplomski rad na temu kreativne strategije i komunikacije u kriznim situacijama i tu se baš spominje medijski pakao i pakao, to mi treba, Halloween. Novine kao štampani mediji. Bravo, i ajde. Pa, kreativnost na nivou, a što si se ti tako zbiljila? Si dobro? Dobro, dobro. Poslije ćemo za kraj, ali nasmej se, molim te, znači, ljubim ti dušu, dosta nam je pakle i korone. Idemo dalje. E, ovo je skroz drugačiji rad. Da. Si ti dobro? Jesam. Tebi se sušilo usta. Ja sam na paradi. Si žedna? Jesam. Daj malo, daj ti mi da... Fantu, bebe, idemo. Molim te, sedi. Ja već pijem, pa... Aha, okay. Pa mogu si da... Ćao, ćao. Devojci, sad ja molim da ovo je stvarno, mislim. Ja slomim brkove. Pa ovo je... Ovo je bilo plako, ovo je rajka. Da, od prilike. Neka kombinacija ruske tehnike i noći veštice. Pa da. Zašto, čekaj, ja sam primetila da ti baš voliš tu zlatnu boju. Pa ne znam, nekako me najviše inspiriše. Reci mi, ćeš još nešto da radiš, da dodaješ? Da, dodaću nešto još na licu od detalja i to je otprilike to. Ja, najviše mi se sviđa ovaj deo po ključnoj kosti. Ovaj. To, slobodno reci. Savršeno, znači, elegantno. Jako ste mi važni. Da. Kažem, nekako mi je elegantno, sve na mjestu, da, sređeno. Da, pa to. Pa s obzirom sam počeo pola sata kasnije, pa nekih 3,5 sata. Kasnije si počeo. Kasnije sam počeo. Đetić nam je kasnije, on je Đetić, on mora da kasni. Dobro, između stalo kasnije sam počeo i... Znači, on obožavam te, Petre, stvarno. Hyperwoman. Okej, a reci mi ili ti je... Da se dosadimo, mene, drugari. Sunčer Bob. A reci mi, čekaj, ja moram samo da pitam ovaj modela. Si ti žedna? Može. Reci. Ja sam očekio, ajde, živeli. Bojana, reci mi, kako ti ide za sad? Pa ide dobro, malo onako napeto, ali dobro. A zašto ti je napeto? Baš nam je lepa atmosfera. Mislim, muzika, imamo fantu, imamo piće, imamo hranu. Pa baš zato je teže, ono si džuskaju, malo si modeli džuskaju i mrdaju, tako da malo to težava, ali super atmosfera stvarno, baš onako radi.
Jo, vidi nje, ko da nije živa. Reci nešto. Ja ne znam, meni ovo stvarno ovi spuki kad me gleda. Dođi, molim, Tuki, dođi. Da, ne znam da li gleda u meni ili Sergeja. Želim ta soče. Ne znam da li gleda u meni ili Sergeja. Uopšte nije trebalo ovako da izgleda. Trebalo je da bude crvena, da ima jedne rogove, ćelava da bude i da ima ovde ranu. Ovo je totalno nešto drugačije, kao samo se desilo i kao to je to. Dobro, ali meni se ovo jako sviđa. Mislim, reci. Mislim da je bolje ovo nego što sam planirala. Tako da. To sam htjela da, da kažem. Idemo dalje, odnosno mi idemo sad da pijemo Fanticu, da se družim i da se dogovorim sa Sergejem i Ukijem. Sergej, te boli to na glavi? Oko mi je malo. Oko te boli? Malo, imam bubulje. Ima da te... Gurla. Jurila ga mačkica. Idemo da se dogovorimo, pomoći će mi danas sa odlukom, čekamo i ostale članove žirija, tako da... Napeto. Vidimo se, ljudi. A danas su sa nama tu i fotografi. Moram samo da napomenem da Tomsi nije sa nama zato što zbog cijele situacije sa koronom nije bio u mogućnosti da dođe. Petoro je prošlo u finale, četvoro je danas sa nama. Vidjet ćemo njihove radove, šta su sve fotkali, kakve su zadatke imali, tako da eto i oni su tu danas. Hoću sad sa vama da malo popričam o fotografijama. Ovdje vidimo... Koliko ovdje ima? 5 fotografija, tako? Fotograf ima 3 fotke iz Bar Centrala, to smo tamo zajedno bili. I fotke smo, kako ti to bilo iskustvo? Jesi slikao pre neka to? Nisam nikad slikao, to mi je bilo, da kažem, prvo slikanje takve vrste fotografije. Pa super, nikad do sad nisam slikao kokteli, takvu vrstu fotografije, ali zadovoljno sam. Htjela sam nekako da prikažem, pošto kao iz Beograda sam i sad šta ja da uslikam, a što već nisu svi videli kao da nije, da je originalnije. I onda kao htjela sam prikažem tu neku dinamiku, ajde. Ali svidjelo mi se, ovo je bukvalno slučajno, ne znam, ja sam šetala sa drugaricom, gledam kao, vidi, ovo Beograd se vidi, kao taman, ajde da uhvatim. Ja sam malo editovala to da još doprinesem. Da, to je nešto što me jako privlači i vidim se u tome, tako da stvarno zanimljivo mi je. Jel si od uvek samo bio ono kao modna fotografija ili si radio još nešto? U početku sam radio krštenja i svatove i sve ostalo, ali s tim nisam zadovoljan kao sa fotografijom. Ono. Ja inače već 2 godine radim i slikam u jednom kafiću i klubu, tako da ono, navikao sam na ovo. Pa super, iskreno, mislim nisam imala priliku da slikam baš koktele, slikala sam kao kafiće i to, ali nisam ovako, ovo je malo dinamičnije bilo, zato što smo kao posmatrali šankere i sve to, ali ovaj, svidjelo mi se. Mislim, nisam baš najzadovoljnija iskreno mojim slikama, moram da kažem. To je most na Ibru u Raški i eto, to je jedan od najznačajnijih simbola mog grada. Pa nisam imao tačno inspiraciju, samo smo dan pre nego što je bilo snimanje u Bar Centralu. Pozvao sam modele i... Ili ovo, kako se zove, to je Anja, tako? Da, nju smo ove fotkali već. Super mi je što si spojio jedna ovako crno-bela, super mi je, jako mi to lepo izgleda. To je to, od fotografa idemo dalje i čekamo proglašenje. Ljudi, danas smo tu sa prvim takmičarom iz kategorije Body Art. Tu smo sa Petrom i imamo za njega puno pitanja s obzirom da njegov rad deluje neverovatno. Petre, prvo te pitam kako si danas? Odlično. Nikad bolje. Ja mislim da njegov rad govori više od 1000 reči. Šta kažeš, Lea? Mislim da je stvarno neverovatan i ono što uvijek volim da pitam i što me stvarno mnogo zanima, pogotovo za nekoga ko bi možda želeo time da se bavi jednog dana, koliko ti je danas vremena trebalo da ovo uradiš? Evo ja ću, pošto sam bliža. Pa trebalo mi je, s obzirom sam počeo pola sata kasnije, trebalo mi nekih 3,5-4 sata tačno, no okruglo, ali da, s obzirom da je tehnika tačkica po tačkica plus fade i sjenka, na vrijeme sam završio. A reci mi, si imao trem, obzirom da večeras je proglašenje pobednika? Nisam, jer kapiram da radim nešto što volim. Samim tim da radim nešto što volim, tu treme nema. Odlično. Nema problema za Petra. Ja prvo moram da kažem stvarno svaka čast za ovaj rad i svaka čast za modela, jer mislim da stvarno nije lako da ovako hodaš. Reci mi, odakle ti je inspiracija za ovaj rad? Pa generalno je to trebalo da bude neki Egipat, ruska tehnika, opet spooky, jer je noć veštica, tako da sve nešto, eto,
pomešano. I koliko ti vremena trebalo? Pa ja mislim da oko 4 sata je bilo. A reci mi, jel sad imaš tremu, pošto ipak večeras finale, proglašavaju se pobednici, pa, kako se osjećaš, jesi uzbuđena ili ono spontano sve? Pa naravno, uzbuđena sam, mislim ne mogu da budem ravnodušna. Ja sam gledala dok je model dolazio i ja sam bila ubeđena da ona ima zalepljen flaster na nosu, a onda sam tek sad skapirala kada sam prišla ovako blizu i videla da zapravo nije zalepljen. Reci mi, odakle ti inspiracija i koliko dugo si razmišljala uopšte o pravljenju ovog grada? Pa u suštini sviđa mi se ta, da kažem, epoha, ono kao pin-up, a volim i strip, pa sam onda kao to iskombinovala i prilično mislim da se vraća u modu dosta taj kao look, da kažem, ove godine. I htjela sam malo tako da začinim s tim nekim detaljčićima, kao da bude malo zombi, malo scary za Halloween. A isto tako je i ona lepa, jel da? Meni se jako sviđa. Da, inače zombi pop art je jedan od najtežih tehnika zbog svih tih tankih, preciznih linija, tako da Bojana svaka ti čast za večeras. Hvala, hvala puno. Naš sledeći takmičar lep krenula da najavi, ali prosto nije bilo ostala lako. Bez teksta i reci, iskomentariši, molim te, haljinu i lukce. Sve vreme dok je ona hodala ovde, ja sam krenula da kažem i da sam samo otvorila usta kao ne znam šta da kažem, zato što toliko neverovatno stvarno izgleda. A haljina? Ja ne mogu ideja? Da verujem da ovo stoji ovako i da ovo je realno. Ja moram da pipnem. To je pravo jako. Sve, da. Jako I ovo si dobro. Sve ti šila. To je lepljeno selotepom, pa je cigovano, pa iznutra, pa na pertlu, pa novina i novina je potrošena i selotepa. Bravo. Najvažnije je što ljudi misle da su oni radili 4 sata, zapravo to je par dana. Jel' tako? Znači, jeste, ceo posao za ovu haljinu, sve. Tako da ljudi, svaka čast, svaka ti čast za šivenje, umeće. Sljedeći takmičar je Gaga. Ja sam Gagi prošli put rekla, ona je radila Bambi, ako se sećate. Ja sam rekla Gagi da je jako dobra, ali da bi morala da se uozbilji za sljedeći rad. Ali nisam znala da će ovoliko da shvati taj moj savjet. Ja ovo je stvarno fenomenalno. Dala si stvarno, ja ne znam, 100% sebe. I za kostim koji je ovako odskače. Odakle ovaj kostim, odakle ova haljina, ja želim ovoliku suknju da imam, gde da je nađem, kao bukvalno. Moraš da imaš i štule ispod, Lea. I sve, ja ne mogu da verujem. Vežbat ćemo. Još im ja tebe malo prepitala dok ona nije došla, kako ona hoda, kao ja sam mislila ove stvara. Tako da, ovaj rad je stvarno fenomenalan. Ja ne smijem, srušit će se. I to što ima na glavi i sve. Pa malo veće štikle. Reci mi, jesi dugo planirala ovaj rad? Koliko ti je vremena trebalo da razmisliš i da kažeš to je to što hoću da radim, idem u tom pravcu? I da li je ispalo onako kako si zamišljala? Ispalo je mnogo bolje nego što sam zamišljala. Rad je inspirisan haljinom mojih drugara iz ekipe Mirror Crew i prilagođavala sam i napravila sam nešto što mi je totalno išlo uz neku ovako sjajnu haljinu. Crna je, tako ima ovog gore kostura i nekako baš mi ide uz Halloween. Ovo je neka ajkula. Ovo je nešto što dolazi iz vode, ali neko biće koje će da te prožde. Tako da to je to. Ja sam pogodila? Da, to je bio plan. Jel gledaš u kameru ili u mene? Da znam te. Ana, ja znam da je ovo monster creature. Sea monster. Ili sea creature. Tako, izmešano, kako god neko hoće. Pa ne znam, bio je plan prvo da bude skroz crvena i da bude uglavnom kao Lucifer, ali nije išlo sve kao što je planirano, pa smo izmenuli i tako malo dodali neke stvarčice i više kao vrag, ali morski.
Ljudi, pogledali smo već dve kategorije i sad smo na polovini finala za danas. Da, moram da vam kažem da se preostali takmičari uveliko već pripremaju, ali da je sa nama tu danas i Triki. Šta je on doneo? On je doneo ono neku cool... Super, super akciju, humanitarnu akciju, tako da mi smo morali da se pridružimo ovoj akciji, nismo mogli da odolimo i ajde da čujemo šta Triki ima da nam kaže. Ćao ljudi, ja sam Triki, evo tu smo na poli štandu, a vas izazivam da okačite poli selfie i to ludi poli selfie, da stavite isti taj hashtag i da tagujete Poli Srbija kako biste donirali poli pakete onima kojima je to najpotrebnije, tačnije pomoć onima kojima je to najpotrebnije, a ja sad idem da se bacim na šutiranje na koš, ljudi moji. Naši drugari iz oblasti za entertainment su takođe spremni, tako da hajde i njih da pogledamo. Wake up with the psycho funk roll call. Psycho alpha disco beto fio aqua dude. I došlo je na red da predstavimo ljude iz entertainmenta, tako da ćemo sada pozvati jednog po jednog da se ovde nama pridruži. Prva za večeras, ćao. Izvolite, dođe s vama. Kako se zoveš? Una Marija Kokot. Ja moram da kažem da je ona moje najveće oduševljenje večeras, ne znam, mislim danas uopšte, celan. Ti kada si počela da malo preigraš, znači, oduševljen sam bio. Koliko se baviš dugovima? 4,5 godine. A imaš koliko godine? 9. Svaka ti, znači počela si sa eto jedno 5, tako. Možda malo ranije. Da. I dobro, reci mi, znači, baviš se kojim plesom? Je li tu sad postoji neka vrsta plesa ili kako to ide? Uglavnom street dance, hip hop, taj fazon. A jel ono danas što si radila, izvim samo ono da je pitam, jer mi je fenomenalna, znači danas ono što si radila, jel si ti to iz glave, bukvalno kako ono, osjećaš ritam ili si imala neku koreografiju? Da, to je freestyle uz muziku. Svaka ti čast. Jel imate vi možda neko pitanje za nju? Pa ne znam, evo mene zanima, jel si imaš za TikTok, na primer? I jel ti pomaže to što znaš da ćuskaš, pošto je to zapravo, evo, mi svi snimamo, nemamo pojma da igramo i onda se blamiramo tamo, a tebi jel to super ide kao, jel ti super prolazi? Pa da, ja volim da snimam za TikTok. Bravo, super. Jel bi htjela jedan dan da organizujemo da učiš nastroje nešto da mi igramo za TikTok? Naravno. Ne, verujem, neće to biti kako treba. Hvala ti, ništa, hvala, hvala ti puno, pa se družimo u toku večera. Reci mi, koliko imaš godina? 24. I baviš se ovim? Bavim se plesom 8 godina, pre toga sam se 10 godina bavila gimnastikom, tako da skoro 18 godina sam u sportu i u plesu. Tome svemu. A kojim se plesom ti baviš? Je li isto freestyle ili... Ja se bavim modernim baletom, malo klasičnim baletom, džezom, malo freestyle i tako svašta nešto. A reci mi, je li imaš neka očekivanja za večeras? Nemam ništa, nikakvo specijalno očekivanje, žela sam samo da se dobro provedem i to se zaista i desilo, tako da ovo pa dobro. Divna organizacija, divni ljudi i luda atmosfera, tako da bilo da, to je to najbitnije, uvijek je najbitnije. Ja smo divni, stvarno smo divni. hvala. Ništa, hvala ti, tu smo, družimo se i čekamo rezultate. Ćao. Ćao. E, sad moram da te pitam, prvo za ime, izvini. Peđa Dedić, jel ste vi, pošto sam gledao malo pre kako igrate svo troje, jel vi zajedno vežbate, igrate ili je to danas bilo bukvalno freestyle? Da, pa pazi, mi smo iz iste ekipe, ja, Ilija, Aleksandar, to je ekipa tu Hot for Stage iz Beograda i dugo godina plešemo zajedno, tako da onako imamo dobru energiju zajedno, ali zapravo da, to je improvizovan sve ples, to je na licu mesta, ništa nismo koreografisali pre toga, tako da sve improvizovano na licu mesta. Za tu improvizaciju isto treba vežbe ranije ili to imate kao urođeno osjećaj taj, pošto i ja improvizujem pa ne liči to baš tako. Da, definitivno se vežba, baš godinama vežbaš jedan isti pokret ili više različitih i onda praviš svoje varijacije na svoj način. A je li više voliš da naučiš neku koreografiju ili freestyle? Definitivno više volim freestyle, da. To mi je nekako, da se izrazim ja na svoj način. Moram samo da kažem, danas kada smo prolazili dok ste vi tu igrali,
svako ko je bio u prolazu stao je i sve vreme vas je gledao, zato što, mislim, stvarno držite pažnju i stvarno i ti i dve devojke ovde koje su bile. Zbog toga sam pitao, jel vežbate svi zajedno, zato što ste bukvalno kroz igru jedno, ono, jedno drugog ste zvali i ono kao da ste se nešto nadmetali, to tako u stvari... A mi kad probamo to da radimo, izlako da hoćemo se pobijemo dok snimamo TikTok. Da, dobro, ništa, hvala ti, tu smo pa se družimo tog večera. Hvala ti. A reci mi, šta radiš posle? To zavisi. Da li će se svidi kafa? Ušto si se zbunio? Pa malo da, malo si mi se previše približila, kako bi ti rekao. A, tako delam na tebe. Otprilike. Ti na mene ništa. Jeli Brelmu, ti pričaš taj recept za kafu, kako da je napravi? Šta pričate toliko? A ti si s njom, a? Čovek je doktor, ja ga pitam da nosim problem sa leđima. A šta tebe boli, pa ti treba doktor? Ali liže me boli, ja stalno peram sudove. Ti fizioterapeut, a? Beži bolje. Što ja da bežim, ti bolje beži, dečko. Hoćeš ti kaf? Daj mi meni neku strong. A strong je već za gospodicu. A ne, pa i on pije strong, mi smo onako jaki zajedno. Mi isto pijemo. Pa da ja smem drugačiju nju, pa prebila bi me. Tako. Jer je ona strong. A jesi neka fitness instruktorka nešto, pa kao vežbaš ili... Dođe mi čovek, pije strong. Uđi ti malo u taj šok, šta si lego ovde. Hoćeš, čak i nisi još ni popio strong kafu, polako. Pa tek treba da popijem, pa će mi biti bolje. Polako, znači može i za tebe jedna strong. Pa jes, već sam ti rekao da mi treba jedna strong. Nešto je naglo, nego se pravi normalno. Znam ja te što se tako prave, kao sve nešto. Fini, doktori. A ti si promenila mišljenje? Ovo sad manje ja ne menjam mišljenje, samo gledam koja jače ubeđuje. A šta ti tu u očima nešto igraš mu? Mene je ovde nešto upeklo danas i znaš da sad žmirkam. Nemoj da te jače upeče nešto. Bok Andrija, bok Leo, bok Dušan, pozdrav cijelom Balkan Top Staru. Šaljem vam jako puno pusa i zagrlja iz Džumusa. Ali, isto tako, redovno pratimo vaš rad i moram vas pohvaliti, zaista su svi odlični. Je, istina. A ne samo to, već mi u Džumusu imamo i neke favorite, a pogotovo u kategoriji entertainment. I donijeli smo odluku. Svi već znate da Džumbo snima najbolje serije, kao na primjer Tejni dnevnici. Tako je, pohvaliti nas malo. Moramo sami hvaliti. Ali šta je dobro? Dobro je to što će pobjednik u entertainment kategoriji osvojiti ulogu u našoj novoj seriji koja nam izlazi iduće godine. Ja jedva čekam. Da, ja isti. I by the way, već smo počeli sa pripremama za snimanje. I također kako vi imate svoje talente, tako ih i mi imamo u novom rap kempu koji trenutno traje. Da, jako nam je žao zbog cijele ove COVID situacije, ali se nadamo vas što prije ugostiti, tako da do tada Džumus vam šalje jedan veliki pozdrav, vidimo se uskoro, uživajte. Ćao! Ljudi, nismo plesali danas, ali smo ogladnili i da bismo dobili nešto iz Meka, Andrija, šta smo radili danas? Ništa, igrali smo asocijacije, Lea i ja, da bismo dobili kupone, tako da vidite ko je bio bolji, ona ili ja. A ja nisam igro asocijacija, ali sam ovako se uz njih onako učetio, pa sam i jeo jamek. Ćao ljudi, sada ćemo Lea i ja da igramo asocijaciju sa McDonald's ukusima, to jest ja ću izvući neku karticu, evo da vidim šta, i morat ću što brže da objasnim Lea šta je ovo. Ok, Lea, ovo je hladno je, slatko je i svi pa milkshake. Ne. Sladoled. Sladoled, bravo. Dobra. Sladoled u kornetu. Ovo, znači, čekaj, pravi se od krompira, ali nije ono klasično što ima u mleku. Ona je krompir, ne znam kako se zove. Preko ima i nešto što se pravi od mleka. Aha, znam, sa salsa pomfritom, pomfrit. Da, jeste, dobro. Bravo. Vidi se ko jede u mleku svaki dan. To je. Ovo je ono malo pre samo obično. Salata. Ne, pravi se od krompira. A, kao malo bravo, pomfrit. Obično, bravo. Ovo je isto ono što je bilo prvo, ali ovo sad ima neki dodatak. Kako se to zove, ono sa onim dodacima, čokoladicama? McFlurry. Bravo. A ti si pobedila ovo. Aha, ovo je znači klasika u Meku. Cheeseburger. Da, samo ima... Duple cheeseburger. Bravo. Ajmo da vidimo ovo. Ok, ovo je isto ono što je bilo prvo, samo sad ima... Pa šta je bio, da, sladoled, šta, milkshake, ali sad ima preko... Preliv. Bravo, no čega preliv? Čokolade. Sladoled, čokolada, bravo. Ovo je ono što si rekao da je slatko, ali nije bilo to, nego je sad milkshake. Da, a ovo je od jedne voćkice koje je roze... Znam, jagod. Bravo. Ja stavljam ovde, pomešat ću sve.
Ovo se pravi isto od mleka, a i pohovano je preko. Pa pohovani sir iz mleka. Da, ali on je u obliku... srca. Bravo, ma ja ni ne moram da... Pa znam, ko voli mek najviše ovde. Mek vlari. Ovo je nešto što ja, na primjer, nikad nisam uzao meku, ali znam da ljudi jedu. Znači, ovo se jede za doručak i stavlja se... Mek tost. Bravo. E, pa ja to jedem. Ja sve jedem. E, ovo je isto tost. E, vidi, ovo je... ovo je kad neko... ne, nije to. Šta kad... od... ali ne znam kako ti kaže, čekaj, od onoga što pliva. A, mek, onaj fish burger, ne znam kako se zove, filet... fish, da. Dobro. To je to. Od onoga što od onoga što pliva. Čekaj, e, ovo je... ovo, kako... smem ja da... ne znam da li sve... znači... neću da kažem u šta je umotano, da, ali liči na palačinku to što je. Ma, ti čitaš. Ne! Čitaš. Ne čita, ljudi, ja ne kažem, ona već zna. No nije nego sve znam iz Meka, bukvalno, pola dana, pola noći. Ovo kad kažeš, hoću baš da se najedem u Meku. A znam, ti jedeš onaj Mek taste. Ne, nije taj, nije taj što, to što ja kažem. Da, da. Drugi ljudi šta kažu kad žele pa triple cheeseburger, ne. Ne, ima nešto... što nije malo, nego je... grand nešto, ne znam. Ne, nije small, nego je... pa Big Mac. Da. nije small, nego je... E, ovo je zanimljivo, čekaj. Ajde. Znači, slatko je i tipa kući se pravi od kora, ne znam kako. Aha, se pravi. Aha, znam, pita u Meku. Da, ali od Dream jedne, pie, je li to? Da, ali od jedne voćkice... koja višnja, možda... jabuka. Jabuka. Dobro, e, ovo pravi se od onoga što leže jaja. Pa da li šta je to u Meku sa ja... ne, od, pravi se od onoga što leže jaja, razumeš? Pa ne znam šta je ovo sada. Pa šta leže jaja? Šta polaže jaja? Pa kokoška ali šta? Pa dobro, ovo je... nemam pojma. Pa McChicken. A, to nikad nisam ni jela u Meku u životu. Da, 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 nikad nisam jela. Aj, malo ti... jedna stvar. Jedna... aj, ti meni, da li ću... ajde, ako je ostalo uopšte nešto. Pa to sam ja. To si, pa ima, bilo je ovo. Vjerojatno je sve. Pa sve je bilo. Aj, vidi odavde nešto, odavde ovo tu mi deluje neistraženo. Čekaj. Bilo je sve, aha. Pa ovo je isto ono, od onoga što poleže jaja. Možeš da uzimaš... znači, chicken burger. Ne, nego kao možeš da uzmiš nekoliko toga. Chicken wings. Ne, nema chicken wings, nego kako se zovu, bre? Nuggetsi. Tako je, da. Čekaj. Pa bilo je, sve ostalo je bilo. Ju? Da, sladoled. Jel ima još nešto? Ali dobro, ti svaki ti čast. Sve pogodila. Pa sve, da, sve je bilo. I vrep, da. To je to. Pa ništa, to je to, ljudi. Ajde da pređemo dalje. Ljudi, pre par nedelja smo snimili jedan jako važan i jako bitan video u saradnji sa UNICEF-om. UNICEF je deo svih nas ovde i već smo snimili još jedan prilog vezan za mentalno zdravlje, tako da ajde da to pogledam. Ljudi koji su žrtve bilo kakvog oblika nasilja, čak i onome na internetu, imaju pravo na pravdu. Nasilje na internetu je svaki vid nasilja koje nastaje upotrebom digitalnih tehnologija. Ako prolazite kroz bilo kakvu vrstu nasilja, obavezno se obratite svojim roditeljima. Možda neće odmah imati neko rešenje za to, ali će vam sigurno pomoći i sigurno će rešiti taj vaš problem. Nije cool biti nasilan na društvenim mrežama. Razmisli mnogo dobro pre nego što nekoga povrediš. Možda je najbolje neke komentare ostaviti za sebe. Ako se nasilje dešava na društvenim mrežama, blokirajte nasilnika i prijavite ga. Kompanije moraju da čuvaju svoje korisnike. Podigni glas i otkri nasilnika. Obavezno se obratite onima kojima verujete o tome što vam se dešava. Bilo koji problem da je u pitanju, mora da se podigne svest o tome. Ne podržavaj sadržaj koji širi nasilje na društvenim mrežama. Širenje neistine ili objavljivanje sramotnih fotografija na društvenim mrežama, kao i pretnje, sve je to nasilje. Gde god se nasilje dogodi, ne moraš da ga trpiš, možeš da ga prijaviš i zaustaviš. Pozovi besplatan broj 19833 i prijavi digitalno nasilje. Nemoj davati svoje podatke kao što su adresa, telefon i ime škole.
Pre nego što objaviš ili podeliš bilo šta na društvenim mrežama, dobro razmisli, zato što to ostaje zauvek na internetu i neko može da zloupotrebi te podatke. Budite pažljivi onome što kažete na mrežama i ostalim digitalnim platformama, jer naše reči mogu naneti štetu drugima. Ako te bilo ko od tvojih vršnjaka maltretira u digitalnom svetu, obavezno to prijavi svojoj školi. Bilo kome, pedagogu, tvom omiljenom profesoru ili bilo kom drugom nastavniku. Ukoliko si u neposrednoj opasnosti, kontaktiraj policiju ili neku drugu hitnu službu u Srbiji. Čak i jednostavan čin ljubaznosti može imati veliki uticaj da nekoga smirite na mrežama. Ti možeš da budeš prva linija odbrane od digitalnog nasilja. Podigni glas. Konačno smo stigli do mog dela, do dela koji sam ja jedva čekao. Počeo sam i da mucam od nestrpljenja i od nervoze. Pevači. Tako da, ajde da čujemo napokon pevače. Ok, ljudi, pridružili su nam se pevači finalisti. Pre svega, nisam ni čestitao emisiji Bravo što ste prošli u finale. To, hvala. Mislim, vas petor, ono, ste najbolji u našem takmičenju. Tako da, teo sam da pitam, jeste zadovoljni nastupom? Ajde prvo ti, možeš i da se predstaviš ko nije gledao emisiju. Ja sam Lena Čikiriz. I uvek može bolje, naravno, ali zadovoljna sam, naravno. Da, zadovoljna si. Moram i pre nego što krenemo dalje da kažem da ja sam video dok ste svi pevali, izvini, kako se zoveš?
Aleksa vas i sve podržao i svima mi je govorio kao super i meni se to mnogo svidjelo, tako da svaka da, ti Aleksa čast. Da, Aleksa je uvek stvarno tako. Da, Aleksa vas je sve i mnogo mi se sviđa što stvarno međusobno nemate kao neku sujetu i vi, nego ste svi u fazonu bravo, svaka čast ovom drugom, tako da to mi je stvarno bilo nekako emotivno. Još si ti tad pevala All of Me, ja sam bio u fazonu kao rasplakaću se. Baš me pogodilo zato što ja sam bio u toj situaciji u kojoj ste vi, vidio sam i da imate tremu i da je to sve ono kao samo jedva čekate da siđete iz bine i da odete kući, tako sam i ja osjećao imao, jer to je jednostavno taka situacija. Ali eto, to sam samo teo da kažem, nikog nije zanimalo. Kako se ti zoveš? Ja sam Anđela Balanović. I kako ti je bilo? Jesi imala tremu? Jesam. I? Ali kao, je li to uticalo na tebe, na tvoje pevanje, si zadovoljna ili ne? Pa možda malo, uvijek može bolje, ali ok, u svakom slučaju. Da, bitno da je bilo ok. Nisi jeste mnogo nešto kao sad. Pa ne. Dobro. Stefane, ja znam da si Stefan, ali ti se predstavi. Ja sam Stefan Lopandić, dolazim iz Doboja. I kako ti se sviđa, kako si zadovoljan? Pa stvarno je ovdje super, mislim atmosfera je ono baš super i, i pravi onako provod, moram priznat. Ok, da, ajde nikog nisam pitao, ajde tebe ću, da njima ne bude neprijatno, ili očekuješ možda pobjedu ili nešto? Pa iskreno ja nisam naučio da očekujem te takve stvari, mislim uvijek kažem šta se desi, desi se. Dobro. Tako da ono, ali bilo bi lijepo da pobjedim. Ok, ajmo ovu curicu što se sakrila pozadi. Ćao. Predstavi se, daj mikrofon. Može, može. Ćao, ja sam Jelena. Jelena, kako je bilo? Strašno. Zašto? Ne, ja sam imala jako veliku tremu. To se videlo, ali... Da, jel kao misliš da je to uticalo na tvoje pevanje i na tvoj nastup ili... Malo, jeste. Dobro. Pa jel, kao, jel si donekle zadovoljna ili si kao se razočarala u nastup ili pa, šta misliš? Pa malo sam razočarana, ali... Uvijek može bolje. A dobro, naravno, da. Ali ja te razumijem najbolje, tako da ono, ta trema nekad može ono, bukvalno skroz da, da, te, da. Da te parališe, izdržala se tako kaže. Izdržala sam nekako. Parališe, da. Ok, a ti, Žikiću, kako je bilo? Evo, predstavi se. Moglo je bolje. Aleksa Žikić iz Kladova, moglo je mnogo bolje. A što, šta ti nisi zadovoljan sad, eto? Pa, isto trema, ali ok je bilo, sasvim sve top bilo. Isti da, meni je neko rekao dok si ti nastupao kao ima veliku tremu, ali tebi se to zapravo nije toliko vidjelo, jer si ti tako miran kao pa i nisi neki ko skače na sceni, tako da, da isto si bio miran i nije se vidjelo da imaš tremu. Da, standard. Dobro, ništa ljudi, pustit ćemo žiri da glasa, mi sad idemo na revijalni deo. Yeah.
puno svima i hvala puno vama. Znači, ispratili ste, svaka vam čast. Hvala vam puno svima. You better slow down. You're gonna hurt yourself. Slow down. You commit your life till the paper. You don't leave no time for fun. Oh.
negde daleko, ti i ja kao jedno. I pod zvezdama sedeli sami, dve reči ti, dve reči ja. Od grada daleko, tišina priziva me da ti priđem i ostvarim plan. Ubudi me, uvedi me, svet je prazan bez tebe. Ubudi me, uvedi me, pokreni me. Znaš li, da li je ovo samo san? Pođi sa mnom, pođi sa mnom, nestaje dan. Znaš li, da li je ovo sam san? Hajde pođi sa mnom, pođi sa mnom, nestaje dan. Lihatla, kini di sampingmu tak bernafas tanpamu, baby. Kau dan aku dalam luapan jiwa ini sempurna. Bangunkanku, bawa aku dunia hampa tanpamu. Bangunkanku, bawa aku, sadarkanku. Kau tahu apa ini hayalku? Genggam tanganku, ikutlah diriku. Kau tahu apa ini hayalku? Genggam tanganku, ikutlah diriku. You touch is all that I need, so come and please set me free. Come with me.
Ovaj mural će krasiti kancelarije Gamescom tima, a ono što je zanimljivo je da ćemo se sa njima družiti uskoro, možda za nekoliko nedelja, također u ovakvom sličnom formatu online na Gamescom festivalu. I čao ljudi, evo Bugija. Dok Deru crta mural, mi smo skočili do Galaktike i tu ćemo sada da odigramo partiju Lola, ekipa Balkan Top Stara, predstavit ću vam koja je moja ekipa, protiv domaćinske ekipe Galaktike, koju predvodi Tesla, upoznaćete nas sve sada ovdje, tako da ajmo da uskočimo unutra da vidite ekipe. Ovo je memorialni turnir za Mojsija koji je jedan organizator Gamescona i pored murala sada ćete vidjeti i finalnu partiju, a to će biti ujedno i nagrada od Asusa koji su nam obezbedili neke nagradice, nisam ni siguran šta, ali vidjet ćete sada sve. Ljudi, ovo je moja stolica, tu će sedjeti Bugi, ovo je gospodin Guh. Dobro večer želim. Jeste, to je on. Gospodin Double A, znači on dva puta im. Gospodin Šarašović, prizor, mladi. I gospodin Šarić. O, da reče, da reče. Sada ću vas odbiti do Tesle koji će vam predstaviti njihovu ekipu. Ćao. E, moja ekipa, jedini koji zna da igra kod nas, Penta. Dobro, dobro, imamo šansu. Ja, kapitan. Naš najstariji igrač Cuki. Naš tamnoputi igrač Tasić. I Ante. Zašto ga utrojamo? Bojo te! Ajmo svi da vas napravimo. Refresh mind, bot nas 1-0. Ajde, ajde, ajde. Ako budem igrao s Pankitom opet na bot lane-u 100%, gubimo toliko jako da ne može da nas Bog iznese. Ne bih to! Daj, šta je ovo je? Oj Bože, propasti! Stomu gromova! Evo na kako su popadali. Koliko ih je popadalo? Ajmo bre, gromove, bre, gromove! Jedna doktore, jedna doktore! Ajmo! I ljudi, kao što vidite,
nismo dobili ovaj set, iskidali su nas u finalu. Ali bilo je zabavno i nezabavno nije se kuće da polomim svoju tastaturu. I know we're acting stupid. Donešene su odluke o pobednicima i doći će nam genijalna jedna jedina Mirjana Vladisavljević. Mira je inače autor ovog projekta i od nje je krenula celokupna ideja. Ajmo da, aplauz veliki, ajmo će za Mirku! Kako se odećeš, Miro? Osjećam se uzbuđeno i srećno i umorno. Moram prvo svima da vam se zahvalim što ste učestvovali, što ste se prijavili. Vama troma što ste ovo potpuno stoički izdržali. Đuđi i Anđeli koji su bili iza kamera celog ovog projekta. Molim vas jedan aplauz za Đuđi i Anđelu. Veliki aplauz za Đuđi i Anđelu. Gagi Tešić i Anji Stanišić kao mojim večitim podrškama u svim mojim ludostima i projektima. I mom Srđanu Vidakoviću, bez koga nikada ništa. Iza Srđana, molim vas! Također moram da vam kažem da je cijela ova sezona bila potpuno preluda. Ovo je za nas bio novi projekat, nova stvar u koju se hvatamo u koštac. I sve ovo ne bismo mogli da izvedemo bez našeg Deksa montažera koji je bukvalno izginuo na terenu. I hvala mu mnogo. Deks, nadam se da ćeš ti ovo montirati. A sada smo došli do samog kraja. Moram da vam kažem da je glasanje bilo vrlo fair. U svakoj kategoriji smo imali po 5 vrlo stručnih ljudi koji su dali svoje glasove. Jako su se namučili jer su stvarno svi ljudi u finalu bili fantastični, ali mi smo morali da donesemo neke odluke i da idemo dalje. Znači, u našoj kategoriji entertainmenta apsolutno sve pohvale i super prvo mesto je dobila Una Marija Kokot. Marija je dobila ovu jaknicu koju će da nosi na snimanju serije koju je dobila od Džumbusa iz Zagreba. Znači, sa njima smo završili ugovor sponzorski da igraš u njihovoj igranoj seriji. Okay. Aplauz jedan. Ajmo dalje. Borba za fotografe je bila neverovatno teška. Žao mi je što Toms i Balta nisu tu sa nama, jer su stvarno uneli jedan fenomenalan duh u celu ovu našu igru. Ali mi smo morali da donesemo odluku ko će da pobedi. Stvarno je bilo beskrajno tesno, 5 fenomenalnih ljudi su glasali. Jedna fotografija je presudila ko će da pobedi. Izabrali su Pocahontas. Yeah! Radi da primiš nagradu. Primi nagradu. Hvala. Huawei je bio jedan od naših sponzora u ovom takmičenju i za pobednika je obezbedio jedan super telefon. Izvoli. Svako od pobednika će dobiti vaučere koje smo mi kao produkcija završili. Nagradne su u vrednosti od po 1000 evra i svi će moći da obraduju sebe nekim stvarima koje im trebaju za napredovanje u njihovoj dalje karijeri. Idemo dalje. Nagradu za make-up, isto teška borba, jer su svi bili fenomenalni, ali pobedila je Canićeva. Ajde, zasluženo. Veja kozmetika ti poklanja i one trepavice čuvene i onu olovčicu za dalje. I ostala je poslednja kategorija, takođe bilo tesno. Bilo je tesno i u samom polufinalu, ali evo imamo devojku koja je pobedila i ovo je jedno definitivno žensko takmičenje ispalo, a nismo to hteli tako. Ana Bolanović, Anđela Bolanović. Naša drugarica Emina Jahović je ovih dana izbacila svoju fenomenalnu kozmetiku i za našu pobednicu spremila jedan super paketić. Izvoli.
Jel snimamo i drugu sezonu? Naravno. Nego šta, nego da? Ćemo da snimamo i biće... Idemo! Idemo!